socijalizaciji i inkluziji dece sa autizmom i smetnjama u razvoju mnogo se govori poslednjih godina, a primenjuje se u školama, nekim igraonicama, ponekad i u pozorištu. Međutim, nikada se do sada nije desilo da deca sa autizmom mogu da računaju na van nastavne aktivnosti, da se bave sportom potpuno besplatno do ove situacije kako smo zatekli u Novom Pazaru. Hamza Spahić ima 13 godina. Kao i sva deca sa autizmom u Novom Pazaru, do sada je učestvovao u različitim radionicama u centru KOD, gde je sa svojim drugarima kvalitetno provodio vreme. Uključivanjem u sportske aktivnosti u okviru projekta Svi za sport, sport za sve, njegov život promenio se iz korena, kaže za radio televiziju Novi Pazar njegova mama Selmeta Spahić. Moj Hamza ima 13 godina, on inače ima autizam. Nama jako puno znači. Nam svim roditeljima zapravo, ne samo meni, ovo je nekako negdje bio naš san. Znači, o ovome smo mi sanjali, znači, da budu deo stvarnog, to jest nečeg realnog, ovaj, i oni to dobro, oni prepoznaju to, znači, nije, deca sa autizmom i sa razvojnim smetnjama, totalno su svesni gde zapravo oni treniraju, znači, i od srca sam zahvalna Dinu i ovaj Atko što su prepoznali ovaj tu našu inicijativu zapravo. Azra i Armin su pokrenuli taj projekat Svi za sport, sport za sve i mi smo zaista svi onako impresionirani koliko deca ima iz dana u dan napretka, koliko vole da dolaze, znači Hamza svaki trening on je ushićen, sprema se, stavi ranac, patike, majica obavezno, plava kod, i tako da ja sam kao roditelj presrećna zbog ovih aktivnosti. Čini mi se da i ovde vežbaju sa svima, dakle normalno nije ovo nikakav specijalan termin za njih i negde i ovo deo inkluzije koja onako vidi se da ima smisla jer su ih svi zavoleli, a i oni sve ljude koji ovde treniraju, kao da su jedna velika poruka. Upravo to je bio cilj, znači i oni su potpuno svesni toga, znači srećni su što treniraju na spravama, Hamza kaže da mnogo voli na traku i da vozi bicikl i ostale vežbe, mislim, to je za njih jako značajno, uključivanje u tokove, u društvene tokove, znači da jednostavno oni osjećaju se prihvaćeno, osjećaju se jednako i oni su potpuno svesni toga. A koliko se obavljanje ovim fizičkim aktivnostima odrazilo i na zdravlje i na prosto fizički izgled, čini već 8 meseci ovo traje, su onako zdravi, jači? Da, zdravi i jači, pogotovo na taj deo koordinacije pokreta, onda jednostavno prijajem fizički su aktivniji. Nekako ih ljudi više, imam utisak, i više prepoznaju. Važi. Hoćete još malo da mi kažete, ta vaša je prosto i borba sa tim da je vaše dete ima i autizam, je nekako spojila i sve ove roditelje zajedno, jel više razgovarate, jel to više nije tabu tema, jel nekako pomažete jedni drugima? Pa roditelji su... Ili jeste i dalje? Ne, nije tabu tema. Mi roditelji između sebe razgovaramo o svemu. Znači, prosto razgovaramo o svim problemima sa kojima se susrećemo. Čak ako imamo neku... jedni drugima pomažemo, mi stariji mlađima, oni stariji od mene pomažu meni ili drugim roditeljima, nego samo razmenjujemo iskustvo, jer naša deca prolazi kroz različite faze, totalno različite faze i te faze onda jedino tako zajedno možemo da prevaziđemo u stručnu podršku, naravno, Azra Crnovršanin koja je... Koliko vam je to bitno? Zato što imate centar KOD, ima u gradu, dakle, mesta gde možete da potražite i stručnu pomoć i gde se radi sa decom sa autizmom. Koliko je to značajno? Naravno, to nam je jako bitno, znači, podrška. Osim što je Azra Crnovršanin psiholog i radi sa decom, ona je i psihoterapeut, time je ogromna podrška nama, roditeljima. Znači, na bilo kakvu prepreku da naiđemo, možemo njoj da se obratimo, tu je da nam pomogne
koliko može svojim znanjem, svojim umećem. Ono, pre svega, što sam ja kao roditelj presrećna zato što ima jako dobru procenu mog deteta i u saradnji sa mnom prevazilazimo te nekakve poteškoće koje nam se, eto tu, na putu dešavaju. Ali u svakom slučaju negde život malo je lakši i kvalitetniji uz ovakve aktivnosti, uz ovakve i radionice i treninge. Naravno, mnogo lakši. Jedan roditelj, kad zna da mu je dete prihvaćeno, mislim, mi živimo svi za jedan njihov osmeh, za jednu, bukvalno njihovu reč. Kad su oni srećni, srećni smo i mi. I onda je to mnogo značajno za nas. Znači, ja jednostavno nemam reći kojima bi mogla da opišem koliko sam zadovoljna. I Armin, koji je ušao u tu priču kao neko ko nije stručnjak iz ove oblasti, kako su ga deca prihvatila, kako je on prihvatio njih, znači, to je jednostavno jedno neprocenjivo iskustvo. Izina Tadautović dovodi svoju ćerku Mericu na sport, jer vreme provedeno u teretani ne može ništa da zameni. Ja sam ovde od jedno 3-4 meseca. Kad sam čula, dete mi je bilo malo povredilo koleno i onda nismo mogli odmah da krenemo, ali u toku sam, znam šta deca rade, prezadovoljna. Dovela sam Mericu, evo već sa četvrti mesec, ona sa osmehom dolazi. Ja, puna elana, trčim, stignem do nje. Da bi došli ovdje, izuzetno, prezadovoljna, njoj prija. Kući mi je pokretivija, skače, non stop, pokazuje vežbice, šta je radila. Malo više vidim i komunikacija je bolja kod nje, vidim ovdje i sa decom. Inače, naše djeci treba vrlo malo pažnje, a ovdje dobijaju na pretek i to je previše, stvarno prezadovoljna i kao majka i kao roditelji, kao drugarica svih ovih majki ovdje, govorim ispred svija, jer sve smo stvarno, razmenjujemo iskustva, pričamo sve, izuzetno, izuzetno stvarno, ovo je ekstra. Puno ono što se kaže, desetka, za sve. Primetila da vam je ćerka možda zdravija, da se prosto... Ja imam problema sa kičmom kod nje, to sam primetila. I vodili smo je kod lekara i sve, jedini spasio je samo vežbe. Mi radimo vežbe i kući, svaki dan jednom dnevno i plus još ovaj dodatni ovdje dolazi i izuzetno, super. Vidim, primetila sam baš kad je ono išla na more kupačiku s njim i onda vidim da je bolje. A koliko je njoj znači što dok oni ovdje vežbaju, dakle tu su i ostali vežbači, dakle prosto ova inkluzija, koliko njima znači što prosto kao da su, kažem, sav normalan svet? Da, ona je za mene sasvim normalna devojčica, ja nju ne posmatram nikako drugačije, ali dovoljno je samo kad je snimam da vidim ja te njene okice i njeno zadovoljstvo. I onda kući kad ona ta snimak šalje sestri njenoj, drugoj sestri i bratu, bez obzira svoj porodici pokazuje izuzetno. Vidi se to njeno zadovoljstvo i na osmeh i okice, puna je radost i prezadovoljna. Azri, svaka čast. Zaslužan za osmehe i dece i roditelja jeste mladi Novopazarac Armin Zećirović, fitness trener i nekadašnji reprezentativac Srbije u karateu, koji je svoju revolucionarnu ideju pretočio u projekat Svi za sport, sport za sve. Čula sam da su vas zvali iz Rusije da ovaj vaš program revolucionarni prezentujete i tamo i da pokažete i eto ljudima u Rusiji kako može da se kvalitetno radi sa decom koji imaju autizam ali i ostale smetnje u razvoju. Kako je nastala ideja i evo posle negde 8-9 meseci i dalje se radi sve više polaznika. Ajmo negde ti utisci. Pa ideja je nastala tako što smo se Azra i ja dogovorili da započnemo ovaj projekat, jer stvarno projekat je revolucionarnog karaktera i ostavio je značajan trag kako u Novom Pazaru, tako i u regionu, Srbiji, i stvarno i čuli su ljudi iz Rusije, čak i iz Turske, tako da i roditelji su stvarno prezadovoljni, trudimo se i zalažemo se da radimo s njima maksimalno ozbiljno, da im pružimo maksimalnu podršku, jer roditeljima i deci ne treba sažaljenje, njima treba pomoć u vidu sporta, u vidu nekih društvenih aktivnosti, da bi se deca mnogo lakše socijalizovala i prilagodila svoje motoričke sposobnosti, unaprijedili funkcionalnost i socijalizovala. Koliko su vežbe koje oni ovdje rade baš prilagođene isključivo njima i koliko ti je trebalo da prosto pripremiš jedan program za njih?
Pa vežbe kako za tipičnu populaciju, tako i za atipičnu su apsolutno iste. One apsolutno identično imaju identičnu efikasnost kako na decu sa autizmom i Downovim sindromom, tako i na nas koji nemamo to, koji imamo manje hromozoma nego oni, tako da oni su stvarno prezadovoljni, napreduju i u motoričkom smislu, napreduju i u kognitivnom smislu, unapređuju i kognitivne karakteristike, tako da trudit ćemo se da što više i bolje radimo sa njima. Sad planiramo, ako Bog da, i neke edukacije, jer stvarno nam se ljudi javljaju sa svih strana, jer ovo ne postoji nigde realno da se radi sa decom sa autizmom u grupnom obliku rada. Koliko su roditelji prihvatili ovaj vid rekreacije za svoju decu i koliko su oni bili otvoreni za ovo što ste spremili? Pa, roditelji su ranije malo bili skeptični po tom pitanju. Prije svega nisu hteli da se njihova deca fotografišu, da se snimaju itd. itd. Međutim, samim dolaskom na trening i roditelji se oslobađaju toga i deca se oslobađaju toga, tako da mislim da činimo jednu pravu stvar i očekujem podršku od apsolutno svih. To je bilo to. Trenutno ima onih koji u kontinuitetu dolaze? Pa ima nekih 30-ak koji tu u kontinuitetu dolaze i svaki dan je broj sve veći i veći, što nam je jako drago jer je stvarno njima neophodna fizička aktivnost kao i svima nama. Psihološkinja i psihoterapeutkinja Azar Canovršanin, koja je i predsednica Centra za autizam i razvojne smetnje KOD, radi skoro deceniju sa decom koje imaju smetnju razvoju i ono što je primetila da nedostaje u radu sa ovom decom, pretočila je u sjajnu ideju. Evo ako, Azra, nekako da nije bilo tebe, negde i tvoje ideje, entuzijazma, svega ovoga ne bi bilo. Naravno, i Armin da se nije priključio svem ovome. Otkud ideja da se, evo ova dečica, uključe ove sportske aktivnosti? Ova nekako revolucionarna ideja ne postoji u Srbiji još uvek nigde, možda negde u regionu, možda. Otkud ta ideja i kako si zadovoljna, evo, posle 8 meseci realizacije? Pa kao što znaš da ja već koliko 11 godina radim ovaj posao, tako da sam bila koordinator nekih udruženja i nekako, znači, naravno, upoznata sam sa radom što se tiče dece i spektra autizma i sa razvojnim smetnjama. Tako da sam ja godinama nekako to proučavala, pratila, radila na tome i videla sam u stvari da je veliki taj nedostatak zato što deca nisu uključena u fizičke aktivnosti. I nekako sam kroz sve te godine rada videla da je to jako, jako bitan aspekt, ako ne i najbitniji. I onda sam, naravno, došla na ideju da osnujem svoje udruženje sa još par roditelja koji su, mogu reći, veterani smo u ovom poslu, tako da smo, da je u stvari akcenat stavljen, da nekako imam želju već godinama unazad da ovo krene nekako na ovaj način, da krene kvalitetno. Nekako nisam bila zadovoljna ni prostorom, a i tokom možda ove dve godine nisam mogla da nađem nekog ko bi mogao da se uključi u rad sa ovom decom. Ok, on može da bude i profesionalan u svakom smislu i uspešan, ali za rad sa ovom decom zaista treba nešto posebno da ima. Znači, vrlo je bitno da vas deca zavole, da ste onako, da ste, mogu da kažem, malo hiperaktivni, da ste onako veseli po prirodi, a s druge strane da umete da postavite autoritet. Da bi u stvari ovo sve što radimo bilo uspešno. Da bi deca nekako to doživela kao i igru, a s druge strane da znaju koliko je to ozbiljno u stvari. I koliko, kako su reagovali roditelji na samom početku ove ideje, ovih treninga, kako su reagovala deca, je li bilo malo nekog na početku skepticizma, otpora? Znate kako, što se tiče roditelja, roditelji nekako uvek budu skeptični, jer uvek nekako se počne nešto, a onda se ne završi i ne ustraju ljudi u tome, nekako bude teško, zaista u ovom poslu bude jako teško da se istraje, pogotovo ako nemate neku dodatnu pomoć ili financijska sredstva ili šta god, mislim, ili ljudstva ako nemate, što se tiče rada, stručnog kadra. Pa, bilo je okej, super im je bila ideja, ali nekako videla sam da su malo skeptični koliko će to da se održi, koliko ćemo mi znaju, koliko je to teško stvari, pogotovo ovako grupno, da se to radi. Dečica, pa u početku bilo je svega, mogu da kažem, bilo je svega, tako da nakon ovih 8 meseci je velika, nevjerovatna razlika. Znači, prvenstveno u redukciji psihomotorike. Mislim, vi možete da i vidite, ako neke znate, jel znam da i ti znaš ovako dugo sve, znači u stavu, držanju tela, možete da primetite po samopouzdanju, ne verovali koliko deca su, znači imali smo dečice koja se stide kad nešto kažu, koliko je, znači, samopouzdanje kod mnogih od njih se izgradilo. A koliko su, onako nekako,
koliko postali, ja da kažem, i zdraviji, koliko su jači postali, prosto ove vežbe su zaista onako za celokupan razvoj. Pa to će bolje da vam kaže Arpin, ali vidim da roditelji su jako zadovoljni, da primećuju veliku razliku i, znači, i kući i prosto kad su neke fizičke aktivnosti i neke kućni poslovi kad su u pitanju, da se primećuje velika razlika. Koliko je ovo, ovi treninzi, dakle, u terminu kada i svi ostali ovde treniraju, značajno za njih, za tu inkluziju, njihovu prosto u sve pore društva? U stvari, to je bio prvenstveno nama cilj. Čujemo da se sad puno govori o inkluziji, ali mi nekako želimo da je živimo u stvari. Mi smo ovde upravo zbog toga i ovom prilikom zaista da zahvalim gazdi teretane Dino i Atku koji su fenomenalni, celom osoblju, ovim curama što su ovde, kako su lepo prihvatili i decu i roditelje, svi, znači, ljudi koji dolaze ovde da treniraju, znači, ono, prosto su se navikli da su deca tu i nekako su deca navikla na njih, tako da i njima bude simpatično. Neka se smeju kad su deca na traci, pa ono, posmatraju nekog do koji trči i oni sad pokušavaju da to bude malo brže i u stvari to je inkluzija. Deca su uvek zajedno sa ostalom decom tipičnog razvoja i sa odraslima tipičnog razvoja i osjećaju se prihvaćeno. I vidite koliko god da mislim, nije ni malo lako. Znači, oni zaista ovde je onako pojačana neka fizička aktivnost, pogotovo sad kako smo poodmakli. Ali vidite da oni dolaze jako srećni i onda i kažu roditelji da kući ono, gledaju na sat, tačno, kad je trening, kad imaju treninge. Jeste da smo zaista preopterećeni, grupe smo podelili sad u dve. Koliko ima korisnika? Pa jedno, sad trenutno imamo 30 ovde znači na fizičkim aktivnostima, plus što imamo deca dole u centru na ranoj stimulaciji gde se obavljaju tretmani rane stimulacije, tako da onako naše udruženje za kratak period ako imamo, da. Moram još da te pitam nešto, dakle, puno se priča o inkluziji nekih 10 godina već unazad, kako je krenula ta priča, koliko je ona u stvari, ajde kažem, implementirana kada su u pitanju škole, kada su u pitanju igraonice, koliko je ona, koliko je ima, zaista, i koliko je uspešna? Ajde, moram i to da moja strana. Da, to je onako pitanje koje pa znaš kako? Puno se priča o njoj, kao verovatno što se svede u tome, ali ja volim da je zovem nasilna inkluzija. Nekako pokušavamo da sprovedemo nešto, mi nemamo uslova za to. Ali trudimo se, vidim da se i škole trude, da se zaista i u vrtićima da se trude, ali dosta teško bude i učiteljima i vaspitačima, jer to su ljudi koji nisu edukovani za taj deo posla. Budu i personalni asistenti, lični pratioci, u stvari, izvinjavam se, ali toliko je dece da čak smo i tu u deficitu sa njima, da je i tu potrebno još, znači, da veći broj ličnih pratioca. Ali, nažalost, inkluzija, možemo samo još uvek da govorimo samo o njoj, da to još uvek nije zaista dostiglo taj neki nivo, nadamo se, u budućnosti. Mi se zaista trudimo da znači, u svakom trenutku, svaka naša manifestacija, bilo šta, da zaista to prvenstveno bude inkluzivno, pa onda sve ostalo. Dakle, mnogo se priča, radi se koliko ko može, koliko ko zna, a ono što negde mi se nije dobro da je sve više dece koji meni su neophodne ovakve aktivnosti, sve više dece sa autizmom i ostalim smetnjama u razvoju. Kako to komentarišeš? Pa, nažalost, sve više dece, pogotovo dece iz spektra autizma, sa elementima autizma, sve više dece i nekako ta deca, kao što znaš, da fizički nemaju nikakav nedostatak i onda roditelji se jako teško mire, upravo to je jedan od razloga i onda imamo puno dece za koje ja znam koji su trenutno po Beogradu, nekako roditelji pokušavaju tamo da nađu pomoć ili na kraju krajeva lek, ali na kraju se ovde svi vrate kod nas, mnogo je dece, nažalost, mogu da kažem da se zaista to svelo na nivo epidemije, nažalost. Tako da, da će sve teže i teže da nam bude, tako da moramo što pre vezano i za inkluziju i za sve ostalo. Ono što je na nivou države, mislim, interesantno, ali negde i negativno je da ne postoji baza osoba sa autizmom. Tako da se ne može govoriti o brojkama i koliko osoba zaista ima autizam u Srbiji. Hoće li se to menjati? To je veliki posao da se uradi. Koliko je naša negde i zemlja sposobna za to? Spremna. Pa mi smo očekivali sad, bile su neke naznake kao 2019. da će već da se krene sa tom bazom podataka. Mi smo nešto i u lokalnoj samoupravi smo razgovarali o tome da ne čekamo da se to krene od Beograda ili Srbije, da krenemo mi odavde. Ali upravo ti to govorim da je to problem zato što
zato što vi ne možete na ranom uzrastu dobiti dijagnozu autizma. I onda, znači, vi imate decu sa nekim razvojnim disfazijama i negde peta, šesta godina daje se dijagnoza autizma. I zbog toga to dodatno može da, dodatno otežava celu stvar. Još evo za kraj, koliko je ova ideja sa sportskim aktivnostima revolucionarna, govori podatak da ste dobili poziv iz velikih zemalja da dođete, da prezentujete, da pokažete ovaj program, da pokažete koje to vežbe i na koji način pomažu deci sa smetnjama u razvoju autizma, tako? Da. To govori da ste na pravom putu. Da, i te kako da nam govori, da smo za kratko vreme da smo na pravom putu. Ja sam prva očekivala da će to nekako malo sporije i napredak da ide deca, ali to je takvom brzinom i mislim nevjerovatno je, baš onako ja sam iznenađena negde. Da, dobili smo poziv iz Rusije, dobili smo poziv iz Turske, znači iz Sombora smo dobili poziv, dobili smo poziv iz nekih udruženja širom Srbije, da dođemo, jer oni prate, vide onda i snimke, vide promene, vide da deca zaista sva grupno vežbaju, a znaju ljudi koji rade sa tim koliko je to teško, pogotovo sa autizmom postići. I onda im nije jasno kako smo uspeli, onda žele da dođemo, jer nekako vidim da smo pokrenuli masu njih da zakupe prostor, da nekako angažuju trenere, da i oni rade to. I onda žele da mi dođemo, da njima u stvari pokažemo pristup, način rada i sve to. I tako da mi je posebno drago, nekako što smo primer i u regionu, a i šire.